Da nije lako biti ljubičevski vitez, a izgleda još teže stajati pred njim, iskusio je gradonačelnik Požarevca Miomir Ilić na otvaranju 52. ljubičevskih konjičkih igara. Pošto mu je prošlogodišnji vitez Ljubičeva Marko Milenković uručio sablju na čuvanje, na kojoj piše "Ne vadi me bez povoda, ne vraćaj me bez časti", gradonačelnik Ilića izgleda da je uzdrmala trema, pa je deo ovog slogana zaboravio, ali je viteški priznao grešku. Neka nam bude isto misao i zaključak da pobedi najbolji i da uvek budu zapamtene reči ispisane na sablji. Ne vadi me bez povoda, ne vadi me bez povoda. Ne vadi me bez povoda, vraćaj me uz čašu. Gradonačelnik Požarevca Miomir Ilić postao je hit na YouTube-u i društvenim mrežama, na kojima se vodi polemika da li je rekao da se sablja vraća uz čašu ili uz čašću. Što god da je izgovoreno, priprema za javne nastupe ne bi škodila političarima, pa i onim lokalnim, makar stajali i pred vitezom.